Dobro jutro vam želim, poštovani gledalci. Uživo iz studija Radio Televizije Gračanica, svakog jutra u 9 sati emitujemo jutarnji program. Verujem da ste već i navikli na to vreme. Što se vremena za danas tiče, meteorolozi kažu da nas očekuju sunčano vreme, ali o tome ćemo nešto malo kasnije. Odmah na početku upoznaću vas sa svim onim što vas očekuje u toku jutarnjeg programa. U danima za nama, odnosno u nedelji za nama, Narodno-prištinsko pozorište obeležilo je 75 godina rada i postojanja, o čemu ćemo pričati u toku jutarnjeg programa, a imat ćete priliku da vidite i kako je na Kosovu proteklo obeležavanje Dečije nedelje. Sve to ukoliko i dalje ostanete uz naš program, a odmah na početku našeg druženja, kako ste i navikli, da pogledamo kakvo nas vreme očekuje. Danas malo doumereno oblačno, ali sa sunčanim intervalima. Posle podne na severu i zapadu, a uveče i tokom noći u ostalim krajevima očekuje se prolazno na oblačenje ponegde sa kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren južni i jugozapadni, uveče na severu, u skretanju na severo-zapadni pravac i u pojačanju. Najniža temperatura od 6 do 11, a najviša dnevna od 20 do 26 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike povoljno će uticati na cerebrovaskularne bolesnike i osobe sa psihičkim tegobama, pa im se savjetuje opreznost. Od meteoropatskih reakcija mogući su reumatski bolovi i poremećaj iz sna. Povećana pažnja preporučuje se svim učesnicima u saobraćaju. Sutra će jutro biti hladno, a tokom dana umereno do potpuno oblačno i svežije vreme, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom. Vetar slab i umeren, na istoku povremeno i jak zapadni i severozapadni, posle podne u slabljenju i skretanju na istočni i severoistočni pravac. Najniža temperatura od 6 do 14, a najviša dnevna do 24 stepena. U nastavku jutarnjeg programa pogledat ćemo koje su to vesti obeležile vikend za nama. Na severu Kosova otežano je snabdevanje lekovima. Nedostaju antibiotici, fiziološki rastvor i kiseonik. Bolnica u Mitrovici i dalje funkcioniše, rade se hitne hiruške intervencije i porođaji. Međutim, ono što zabrinjava jeste da je pred nama evidentna humanitarna katastrofa, kazao je dr. Zlatan Elek. Navodi da je i prethodne noći zaustavljen i pretresen sanitet koji je prevozio pacijenta. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković poručio je da se Srbima na Kosovu na varvarski način oduzima pravo na zdravstvenu negu, reagujući na to što su pripadnici kosovske policije zaustavili i pretresali sanitet kliničko-bolničkog centra Kosovska Mitrovica. Istakao je da se Srbima na Kosovu, osim što im se uskraćuju lekovi, otvoreno na varvarski način oduzima i pravo na zdravstvenu negu. Šta god da čine njegovi nasilnici, Kurtijev plan etničkog čišćenja severa Kosova neće uspjeti, poručio je Petković. Na optužbe kosovskog ministra policije Dželjelja Svečlje na račun Danila Vučića, predsednik Srbije je poručio da je jedini terorista na Kosovu Aljbin Kurti, koji ubija i teroriše srpski narod. Večeras je Kurti optužio moju porodicu, mog prvenca Danila, ni on sam ne zna kako je do toga došlo, da je nekako učestvovao u, kako kaže, terorističkom napadu u Banjskoj. Prva odlika kukavica koju svaki čovek primeti je kada neko napada tuđe porodice, decu, jer mu se oni uvek čine kao najlakša meta, napisao je Vučić na Instagramu. On je podvukao da njegov sin Danilo nikada i ni po čemu nije sličan Kurtiju, jer je to hrabar mladić koji voli Srbiju i Kosovo i Metohiju kao njen deo u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija. Svečlja i Kurti su opsednuti porodicom Vučić, pa patološki udaraju na sve njih, ne štedeći ni decu, poručio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković povodom optužbi kosovskog ministra Svečlje na račun sina predsednika Srbije Aleksandra Vučića.
Stalnim lažima i optužbama upućenim Srbiji, predsjedniku Vučiću i njegovoj porodici, Kurti iskazuje svoj antisrpski karakter, ističe Srpska lista u osudi napada kosovskih institucija na Danila Vučića. U nameri da poveže tragične događaje u Banjskoj sa srpskom državom, sada je otišao korak dalje i sa svojim, tačnije potrčkom svečljom, izmislio priču da je u te događaje umešan čak i predsjednikov sin Danilo Vučić, navodi se u saopštenju Srpske liste. Šef Kancelarije Evropske unije na Kosovu Tomaš Sunjog kazao je da o merama protiv Srbije odlučuju sve članice Evropske unije, dodajući da su potrebni konkretni dokazi povodom incidenata u Banjskoj, navodi Dukađinija, prenosi Kosovo online. Sunjog je naveo da je kada je Evropska unija odlučivala o merama protiv Kosova postignut konsenzus svih država članica Evropske unije. Istakao je da je neophodno da zemlje članice vide dokaze protiv Srbije povodom napada u Banjskoj. On je dodao da su se za mere protiv Kosova sastali šefovi 27 zemalja članica Evropske unije u Evropskom savetu i postigli dogovor o tim merama. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izrazio je veliku zabrinutost zbog situacije na severu Kosova i poručio da su NATO snage spremne da očuvaju mir, pozivajući Srbiju i Kosovo da se vrate pregovorima uz pomoć Evropske unije, jer je taj put jedino održivo sredstvo za postizanje trajnog mira za sve zajednice. Stoltenberg je u intervju za nemački list Welt istakao da je veoma značajno da se ulože dodatni diplomatski napori u rešavanju kosovskog pitanja. Pod sloganom Uprko svemu, u kome je sadržan više decenijski istorijat, Narodno pozorište Priština obeležilo je 75 godina rada i označilo početak nove pozorišne sezone. Na svečanosti su zaslužnim pojedincima uručene godišnje nagrade, a u Galeriji Doma kulture otvorena je izložba fotografija sa pozorišnih predstava i zvanično označen početak nove sezone. Tišina zna da boli, noća smije preglasna. Što sam više hteo gore, to sam bio bliže dna. A ti, ti si bila uteha. A ti, s tobom jedan vredi. Zna da boli kad se snovi obruše. Ćutanjem se više voli, reči ljubav uguše. A ti, ti si bila uteha. A ti, s tobom jedan vredi. Uzet će,
sutra uzet će. Već sam u najavi jutarnjeg programa napomenula da ćemo govoriti o velikom jubileju Narodnog pozorišta Priština sa trenutnim sedištem u Gračanici. Ovo pozorište je, pored toga što je obeležilo 75 godina postojanja, izvelo 50. jubilarni put predstavu Ženidba. Ovu predstavu je režirao Milan Karadžić, a predstava je igrana ne samo u pozorištima širom Srbije i regiona, već i u skoro svakom mestu na Kosovu i Metohiji gde žive Srbe. Pred 75 godina postojanja i rada Narodno pozorište Priština sa matičnom scenom u Gračanici obeležilo je redak jubilej koji mogu da se pohvale samo malobrojna pozorišta, 50 izvođenja predstave Ženidba. Mislim da je razlog prvenstveno u tome što smo izabrali jedno kvalitetno književno delo kao predložak, jednog ruskog klasika, legendarnog Gogolja, njegovu legendarnu komediju, što je bila u pitanju komedija, što je podela bila dobra i podela je bila gotovo u kompletu iz ansambla i što su na kraju i naši glumci, a i publika zavolili tu predstavu. Glumci predstave ponosni na ostvareni uspeh nisu propustili priliku da se zahvale i svim kolegama iza scene kao i vernoj publici uz želju da se predstava igra još dugo. Predstava je imala prilike da usreći skoro svako moguće dete na Kosovu i Metohiji. Mi smo ovu predstavu igrali od livada do preko crkava, preko škola, obdaništa. Ne znam da li jedno dete ovu predstavu nije pogledalo i uopšte ljudi na celom Kosovu i Metohiji. Osjećam onako iskrenu i duboku radost zbog ovog jubileja, posebno što smo, kako su već svi rekli, preneli na te ljude koji su gledali predstavu, pre svega našu ljubav prema poslu, ljubav prema igri i tu našu radost. Za 50 izvođenja predstave na konferenciji za novinare koja je upriličena ovim povodom, svim glumcima uručena su specijalna priznanja. U danima za nama Narodno pozorište Priština obeležilo je, kao što sam napomenula, 75 godina rada i postojanja. 50. jubilarni put je izvedena i predstava Ženidba, ali je svim tim i otvorena nova pozorišna sezona. Pod sloganom Uprkos svemu, Narodno pozorište Priština sa matičnom scenom u Gračanici obeležilo je 75 godina postojanja i rada. I upravo u te dve reči, uprkos svemu, sadržan je višedecenijski istorijat pozorišta. Čini mi se da ovo pozorište, kao i sve institucije koje su vezane za svoju publiku, svoj narod, mislim, koliko to da patetično zvuči, da njegova istorija zapravo predstavlja na neki način istoriju i srpskog naroda i svega kroz što je on prošao ovde na Kosovu i Metohiji. Za godišnjicu je publikovano drugo prošireno izdanje kataloga najstarije profesionalne ustanove kulture na Kosovu i Metohiji. Pokušala sam nekako da na jedan sažet način objasnim i prikažem sve ono što se dešavalo u proteklom periodu, mada je situacija, kao što i sami znate, bila takva kakva je bila, izuzetno teška i svega je i svačega bilo u radu našeg pozorišta, od ponovnog dizanja iz pepela, stavljanja na noge i dakle cele te situacije do sadašnjeg ovog trenutka kada imamo zaista pred sobom jedan ozbiljan ansambl koji ima svoj rejting i reputaciju u pozorišnom svetu na izuzetno visokom nivou. Vrlo je važno da postoje takve publikacije, jer mi imamo utisak da je danas sve snimljeno i da se naš život apsolutno snima i da se naš rad tako definiše. Suština je da smo mi tu daleko od istine i da će ovakve publikacije
biti marker u budućnosti šta je urađeno i na osnovu njih ćemo praktično znati kakva je bila naša slika, kako je bilo naše stanje, kako je bilo naše pozorište i kakva je bila naša umjetnost. Povodom jubileja zasluženim pojedincima uručene su godišnje nagrade. U fojeu Doma kulture otvorena je izložba fotografija sa pozorišnih predstava i zvanično označen početak nove pozorišne sezone. Organizovani su brojni događaji u nedelji za nama u okviru kojih je Narodno-prištinsko pozorište obeležilo veliki jubilej. A o svemu tome, o radu ovog pozorišta i dugogodišnjem trajanju, koleginica Jasmina Stojković za jutarnji program razgovarala je sa direktorom Narodno-prištinskog pozorišta Predragom Radonjićem. Gospodine Radonjiću, najprije dobro jutro. Za početak sumirajte malo sve ovo što se dešavalo ovih dana kada obeležavate ove jubileje u pozorištu. Pa eto, meni je posebno drago da možemo da progovorimo o nečem drugom osim o ovim stvarima koje su nas okupirale svih ovih dana. 75 godina rada najstarije ustanove kulture na Kosovu i Metohiji je zaista veliki i važan događaj, sve i da su okolnosti sasvim normalne. A svi znamo da ovo pozorište praktično od svog osnivanja pa sve do današnjih dana radi u sve težim i težim okolnostima sa mnogim preprekama koji razni faktori nastoje da jednostavno postave pred naš rad. Kako kaže naš naslov monografije, uprko svemu mi nastavljamo sa svojim radom, nastavljamo sa našim funkcionisanjem. Ovih 75 godina smo obeležili radno, imali smo tri igranje predstave Ženidba u Prilužju, Štrpcu i jubilarno 50. igranje ovde u Gračanici, što je veoma veliki uspeh i za neka druga pozorišta koja rade i u normalnim okolnostima u mnogo većim sredinama, na što smo ponosni kao ansambl. Juče smo obeležili zvanično 8. oktobar, koji je dan pozorišta još od onog predratnog perioda, 75 godina, veliki jubilej sa promocijom proširene verzije publikacije Uprkos svemu, otvaranjem izložbe sa novim radovima koje uključuju onaj period između prethodne publikacije za 70 godina i ove za 75 i naravno dodelom godišnjih nagrada najistaknutijim pojedincima u prethodnom periodu. Nagrade pretpostavljam da bi mogle da se uruče i da dobiju nagrade još mnogi, tu je pre svega uglavnom celokupni ansambl pozorišta, glumačke postave svih predstava koje su igrane i u nemogućim uslovima, a znamo gde su sve igrane na Kosovu i Metohiji. Da, pa eto, naša sudbina je zaista vrlo zanimljiva i specifična. Za razliku od nekih drugih pozorišta, mi jesmo ovde, matična scena nam jeste u Gračanici, mi ovde odigramo premijeru, ali zaista ne postoji dovoljan broj ljudi da bi se ovde recimo jedna predstava igrala samo ovde i imala, ne znam, nije 20 izvođenja. Jednostavno ne postoji dovoljan broj ni publike i onda smo mi uradili ono što je prethodni direktor započeo zaista na jedan izuzetan način, da idemo u susret našoj publici, da gostujemo u svim sredinama na Kosovu i Metohiji sa našim predstavama, onima u kojima postoje elementarni uslovi za izvođenje, kao što su po domovima kulture u Leposaviću, u Zubinom Potoku, u Zvečanu, u Štrpcu, da ne nabrajam dalje, pa čak i onda gde nema apsolutno uslova, da igramo ispred polurazrušenih domova kulture, da igramo u dvorištima povratničkih kuća, da igramo u portama crkava i manastira, da izvodimo predstave gde ponekad ima više glumaca i tehnike u pozadini nego što ima publike. Dakle, da idemo u susret svakom našem gledaocu na Kosovu i Metohiji. A pored toga, naravno, da gostujemo u drugim delovima Srbije, da budemo prisutni u regionu, a i čak u poslednje vreme da vrlo često odlazimo u inostranstvo. Evo, ove godine smo bili u Nemačkoj, u Frankfurtu, pa smo posle toga bili u Švajcarskoj, u Cirihu i Bernu. Sledeće godine imamo u najavi odlazak u Kanadu, tako da mislim da ovo pozorište kao institucija radi zaista punom kapacitetu. I radit će i u budući, u tom smislu kakvi su planovi za ovu pozorišnu sezonu? Planovi su kao i uvek. Eto, pravili smo ovaj pregled svega šta se dešavalo. Mi smo u proseku imali uvek po 4 premijere, tako da je u najavi su 4 premijere za narednu godinu. Čekamo naravno posljednji godišnji
finansijski izveštaj Ministarstva kulture koji će nam to odobriti i Ministarstva financija, tako da ne bih unapred pričao o naslovima, a ono što je svakako u planu i što će se realizovati, to je tih nekih prosječnih 50-ak izvođenja godišnje, koje uključuju izvođenja u svim mestima na Kosovu i Metohiji, drugim delovima Srbije i inostranstvu. Kao što je inače bila praksa i do sada. I ono što ne zaobila, znači čini mi se da je zahvaljujući pozorištu, Narodnom pozorištu koje je ovde sa matičnom scenom u Gračanici, da od kada ovde postojite, da ste vratili publiku pozorište u stvari, da ste uradili mnogo na tome da dobijemo pozorišnu publiku, jer je činjenica da su sve predstave ovde pogotovo posvećene i da sala bude ispunjena do poslednjeg mesta. Da, to je zanimljiv fenomen. Ja to često ponavljam tako da meni samo deluje kao otrcana fraza, ali moram već da napuniti salu u Gračanici, ovu veliku gde radimo ovaj razgovor, sa 430 mesta, ako dobro sam zapamtio, je podjednak podvig kao u Beogradu za jednu pozorišnu predstavu napraviti Marakanu kada se uzme broj stanovnika u obzir. Tako da sama činjenica da na premijeri se napuni ova sala je veliki podvig, a da ne pominjem to da vrlo često ima i svoju, da predstave imaju svoje reprize koje su popunjene, tako da bi u procentalnom smislu ta pozorišna publika ovde bila možda najizrazitija odnosno na sve druge delove Srbije. Moram istaći da je to trud nekakvog kontinuiteta u prisustvu koliko je to moguće, naravno s obzirom na broj premijera, i da veliku zaslugu i podršku i pomoć u tome nam daje i Dom kulture sa svojim infrastrukturnim kapacitetima u podršci, marketingu, u dovođenju publike, i da je bilo jako teško iškolovati publiku, da tako kažem, ali čini mi se da smo u tom uspeli i čini mi se da je ovde ljudima pravo zadovoljstvo što imaju svoje pozorište i što mogu da imaju povremeno u svojim teškim životima je taj svečani i uzvišeni čin odlaska u pozorište i gledanja pozorišne predstave. I ono samo za kraj, možda što isto opet daje neku draž pozorištu koje je sada ovde u Gračanici, to su ti glumci koje možemo da vidimo i na ulici, koje prepoznajemo, jer je činjenica da pozorište zaista može da se ponosi mnogim glumačkim imenima koje se ovde stvaraju. Pa da, evo imamo, znači na naši glumci su već prepoznatljivi, od Milana Vasića kao najpoznatijeg, pa tu nam je i Anika, tu nam je sad i imamo i neka pojačanja, Nemanju Janičića, i da ne nabrajam sad, znam, svakako će se neko urediti, ali to je neizostavno. Glumci vole slavu i vole da bude slavni, a ljudi vole da vide glumce u svom okruženju i sredini, i čini mi se da ono što je juče Živojin rekao prilikom promocije knjige, da sama ta činjenica kada prošeta Gračanicom i sretne Milana i Aniku na ulici kako nešto šetaju i kupuju, ili kad sretne našeg Branka Babovića u kafani, da to puno znači i za ove ljude i za ovu sredinu, i da to doprinosi degetoizaciji same te sredine, što je, čini mi se, vrlo važan naš zadatak. I možda je neki cilj bio u startu kada je pozorište došlo u Gračanicu. Tako je. Gračanica je postala na svojevrstan način centar kulturnog života na Kosovu i Metohiji, što je meni posebno drago, i mislim da je posebno važno što se nalazi ovde u Gračanici. Najlepše, gospodine Radonjiću, želimo vam još puno predstava, puno izvođenja, uspeha u radu pozorišta. Hvala i vama što nas pratite i podržavate naš rad, to nam zaista puno znači i u promovisanju i u dovođenju publike na naše predstave, i čini mi se da se nalazimo na zajedničkom poslu. Hvala još jednom. Hvala koleginici Jasmini i njenom sagovorniku. Mi nastavljamo jutarnji program i dalje govorimo o Narodnom prištinskom pozorištu. Naime, glumci ovog pozorišta predstavu Ženidba izveli su i u Sirinićkoj župi, a sa prihod od prodatih karata ide za transplantaciju bubrega Nenadu Janićeviću iz Gotovuše kod Štrpca. U prepunoj sali Doma kulture Sveti Sava u Štrpcu, a u izvođenju Prištinskog narodnog pozorišta, odigrana je predstava Ženidba po tekstu Nikolaja Gogolja, a u režiji Mime Karadžića. Predstava je bila humanitarnog karaktera, a sva sredstva od prodaje karata
namenjena za lečenje i transplantaciju bubrega 39-godišnjem Nenadu Janićeviću iz sela Gotovuša. Srećan sam što je i moja kuća kao pozorišna, moja druga kuća, pozorište, videlo da šta radim i da mogu da žele da pomognu. Jako mi je stvarno i bitno i drago. Oni su sami zvali, pazi, mene su zvali da pitaju jel možemo da igramo humanitarno u Štrpcu za ovog tvog, pošto je on, Nenad je moj. Lepo mi je, srce mi je puno, vidim da su se ponovo, mnoga lica koje su bili na koncertu, video sam ih u publici i drago mi je da su ljudi humani i mislim da smo se približili kraju, da još malo je nešto ostalo i onako lepo je, videli ste za ovaj dres, dres je otkupljen za velikih 13.000 evra i ne samo to, i u toku prodaje dresa već su stizale uplate od po 1.000 evra, od po 550 evra, 10 evra, nije važno, i plus su slane ove poruke, tako da ja mislim da mi možemo ovu priču završimo vrlo brzo i srećan sam zbog toga. Večeras je bilo posebno igranje i baš zbog toga mi je drago da je sala bila ovako puna, da su se ljudi odazvali u ovolikom broju za našeg Nenada. I eto, to je glavni utisak koji nosimo odavde. Danas je to retkost, biti čovek i podržati nekog drugog onda kad mu je najpotrebnije. Ovo je samo mali doprinos našeg pozorišta Nenadu. Večeras je bilo fenomenalno. Hvala im ponovo što su htjeli da pomognu. Hvala svima koji su došli ovde da ponovo prisustvuju ovoj komentarnoj večeri. Skoro smo došli do kraja. Ima, znači, 20.000 do cilja i završavamo sa humanitarnom akcijom. Hvala svim ljudima i na uplatama i na porukama i na humanitarnoj akciji, na koncertima i na svima. Hvala svima. 5. novembra idem, zakazano imam u Belorusiji, idem na pripremu za transplantaciju bubrega i onda, ako sve bude kako treba, budem na listi čekanja i čekamo donora i bubrega. Za lečenje i transplantaciju bubrega u Belorusiji Nenadu Janićeviću iz Gotovuša u Sirinićkoj župi potrebno je 96.000 evra. Svako jutro budim umoran. Ne pitaj šta u srcu krijem, što sam uvek sam. Ne pitaj, ništa ne pitaj me, kada već sama znaš sve. Odkad me srcu tvom ne pevam, jer nemam ko. Izdrži. Ne pitaj koliko treba da se suza ne pusti. Ne pitaj, ništa ne pitaj me, kada već sama znaš sve. Odkad me nemam u srcu tvom, ne pevam, jer nemam ko. Si porok moj, ne pitaj što u svakom drugom traži.
tražim osmeh tvoj. Ne pitaj, ništa ne pitaj me, kada već sama znaš sve. Od kad me nemam u srcu tvom, ne pevam. Prethodna nedelja obeležena je kao dečija nedelja u svim školama i predškolskim ustanovama u našoj zemlji i na Kosovu, a u okviru dečije nedelje u petak, poslednjeg dana obeležavanja, u Lapljem selu održan je maskembal kako za decu predškolske ustanove, tako i za učenike nižih razreda. Roditelji, mališani i njihovi vaspitači danas su još jednom pokazali kreativnost u pripremi raznovrsnih kostima koje su mališani nosili na ovogodišnjem maskembalu. Pored dece iz preškolske grupe osnovne škole Miladin Mitić iz Lapljeg sela, na maskembalu su učestvovala i deca od prvog do četvrtog razreda. Uz pesmu i igru ono što je bilo primarno jeste i druženje. Deca su bila jako aktivna, svakoga dana smo imali različitu organizaciju. Prvog dana smo pravili pano, crtali na ovu našu temu, drugog dana smo imali maskembal, trećeg dana smo imali kviz, četvrtog dana smo imali igre na poligonu gde su se oni takmičili između sebe. Nismo ih delili na prvi, drugi, treći, četiri razred, nego smo ih izmešali sve tako da su svi zajedno učestvovali. U okviru dečije nedelje deca su imala prilike da i prethodnih dana učestvuju u brojnim aktivnostima, a ono što je zaključak kako vaspitača, tako i dece, jeste da su prepuni lepih utisaka i da im je ova nedelja bila ispunjena. Deca su u toku cele nedelje imali razne aktivnosti kroz koje su mogli da neke svoje želje da pokažu, tako da je ovo na kraju bio taj uspeh svega toga što su oni u stvari videli u proteklih par dana. Bili su kreativni, mislim da su puni utisaka bili posle svake posete razno raznim ustanovama koje smo imali i tako da evo vidimo, ovo je neki njihove želje šta će biti kad porastu, kao što je bila i tema ove godine ovog maskimbala. Sad sam maskirala u doktora i meni se sviđa ovaj maskimbal i ja bih htjela kad porastem da lečem ljude. U učiteljica čuva decu. U što si se ti maskirao, Dimitrija? U Nikola Teslu. Šta za tebe predstavlja Nikola Tesla? Pa to što je on izmislio struju. U stjeredesu. Ili ćeš da budeš stjeredesa kad porastiš, jel? Da. Maskembal je jedan od događaja kome se deca najviše raduju, a to potvrđuje i činjenica koliko su se potrudili oko kostima, uglavnom inspirisanih likovima iz bajki i crtanih filmova. A deca iz Kosovskog Pomorovlja dečiju nedelju obeležila su na sebi svojstven način. Oni su se okrenuli tradicionalnoj kuhinji i sa svojim mamama pravili bakin kolač. Petog dana dečije nedelje mališani vrtića Kosovski Božuri u Šilovu preuzeli su kuhinju i postali mali kuvari uz pomoć svojih majki. Njihova aktivnost bila je prava poslastica za sve učesnike. U veseloj atmosferi deca su pravila bakin kolač, a mame su sa zadovoljstvom prenosile svoje kulinarsko iskustvo na najmlađe. Hvala direktorici i vaspitačicama na ovoj prilici i na ovom druženju. Deca su presrećna, naravno u svoje roditelje, ali je prelepo osjećaj, nemam reči. Stvarno je bilo prelepo. Deca su, vidimo, oduševljena. Jer imaju i mala deca i malo veća deca, svi su zainteresovana. Ja se osjećam stvarno, stvarno je super. Jeste se zabavljali danas dok ste pravili kolač? Da. A šta ste pravili? Bakin kolač. I kakav je ispao, je li ukusan? Super. Je li ukusan taj vaš kolač što ste pravili danas? Da. Je li voliš bakin kolač? Da. Tema je bila da deca zajedno sa mamama prave bakin kolač, odnosno u obliku srca. Deca su bila presrećna, veoma su zadovoljna. Kao što vidite, mislim da su i mame zadovoljne.
Prethodnih dana vrtić Kosovski Božuri obeležio je Dečiju nedelju nizom različitih aktivnosti, uključujući izlete i kreativne radionice, sve u cilju promocije i zaštite dečijih prava. Veliko srce dece nije samo tema Dečije nedelje, već i svakog dana u životima ovih mališana. Neka njihova radost, kreativnost i ljubav budu inspiracija svima nama. Da pogledamo kako je posljednji dan Dečije nedelje obeležen i na severu Kosova. Što? Ja i moj drugog mišu. U okviru Dečije nedelje mališani su recitovali i pevali pesme na temu ljubavi i prijateljstva, pravili medalje sa porukama koje su pisali jedni drugima i priko video poziva družili su se sa svojim vršnjacima iz Beograda. Ja i moji drugovi iz škole pozivamo decu da se vole, a molimo je drasle isto da nam mržnu ne kvari detinstvo. Ne mari što nisam među onima koji leže na milionima. Nek mi sunce stalno sija i nek se svi vole kao ti i ja. E, učili smo, pevali smo pesmi, igrali smo se. Mi smo se igrali i pevali pesmice. Preškolska ustanova Danica Jarama s nizom aktivnosti obeležila je Dečju nedelju. Mi smo imali neku zamisao da sklopimo, mislim, da se deca malo više upoznaju, deca iz Beograda sa decom iz Kosovske Mitrovice, tako da smo danas imali neki video poziv gde su naša deca popričala sa decom iz vrtića Play, otpevali jedni drugima pesme, poželeli srećan početak ove nove školske godine i srećnu Dečiju nedelju i spojili jedno veliko srce, što znači da su mislima sa nama. Živela deca Srbije. Imali smo niz veoma bogatih aktivnosti, likovnih, muzičkih, sportskih aktivnosti, gde smo još jednom prilikom stavili akcenat na decu, na dečija prava, na razvijanje ljubavi, prijateljstva. Ove godine Dečja nedelja održava se pod sloganom Veliko srce dece Srbije. U petak je u Lapljem selu završen turnir u malom fudbalu. Pobedu je odnela ekipa Grad Priština. Omladina Lapljeg sela je turnir u malom fudbalu vratila u selo posle 8 godina. Kako su i obećali, turnir je bio jedan od najposećenijih. Počeo je 17. septembra, sve utakmice igrale su se na terenu ispred osnovne škole Miladin Mitić, a doneo je i vredne nagrade za učesnike. Jedan od organizatora, Dimitrije Mirković, istakao je da su više nego zadovoljni organizacijom i da se nadaju da će postati tradicija. S obzirom da nam je prvi put da se organizujemo ovako što se tiče neke manifestacije, ja mislim da smo mi kao organizatori zaista zadovoljni ovogodišnjom. Nadam se da će turnir postati tradicionalni, da ćemo sledeće godine organizovati još bolji, još veći turnir, ali mislim da su i meštani zadovoljni. Naravno, čestitke ekipama, prijateljnim ekipama i posebno čestitka gradu Prištine na osvojenom prvom mestu. Nadam se da se vidimo sledeće godine. Igrač pobedničke ekipe Filip Sekulić rekao je da su ovu pobedu očekivali jer je ekipa Grad Priština pokupila sve pobede na ovogodišnjim turnirima u fudbalu. Navikli smo pošto smo uglavnom osvojili sve ovog leta, tako da već nam je rutina. Grad Priština najbolja ekipa na centralnom Kosovu. Ekipe su bile kako treba, finale je bilo odlično, ekipe su bile fair, sve je bilo kako treba. Ovo je za mene čast, dostojanstvo biti na ovom, posle ovakva vremena. Imate čas, doživiti ovakvu atmosferu. Igrali smo mi nekad mali futbal i sve, bilo je nekad. I biti ostaći u Lapljem selu i na Kosovu, u Srbiji i svuda. A decu vidite, samo dovoljno da vidite ovu omladinu. Prvo mesto na turniru osvojila je ekipa Grad Priština, drugo ekipa Laplje selo, treća ekipa Batuse i četvrto mesto je pripalo ekipi Stanojević Transport. Finale je na oduševljenje svih gledalaca završeno bakljadom i vatrometom, najboljima su uručene vredne nagrade. We'll be right back.
sanja do veka. Budi se, pa se primiri i čeka. Da li bi možda nekima bolje bilo da ih srce svoje nije prevarilo? Bolim se da ti se ne obrati, tražim put, a da srce ne pratim. Malo koji je sa nekim blizak bio, a da celog sebe nije ostavio. Vino pijem, a tuga ne prolazi, i ponekad u snove mi prolazi. Ruku pruža i u tami nestaje, vreme ide, osjećaj ne prestaje. Tugu krijem, ni malo ne prolazi, i ponekad u snove mi prolazi. Ruku pruža i u tami nestaje, vreme ide, osjećaj ne prestaje. Bio, a da celog sebe nije ostavio. Vino pijem, a tuga ne prolazi, i ponekad u snove mi dolazi. Ruku pruža i u tami nestaje, vreme ide, osjećaj ne prestaje. Tugu krijem, ni malo ne prolazi, i ponekad u snove mi dolazi. Ruku pruža i u tami nestaje, vreme ide, osjećaj ne prestaje. Osjećaj ne prestaje, tugu krijem, ni malo ne prolazi, i ponekad u snove mi dolazi. Ruku pruža i u tami nestaje, vreme ide, osjećaj ne prestaje. Danas malo da umereno oblačno, ali sa sunčanim intervalima. Posle podne na severu i zapadu, uveče i tokom noći u ostalim krajevima prolazno na oblačenje, ponegde sa kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren južni i jugozapadni, uveče na severu, u skretanju na severozapadni pravac i u pojačanju. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 20 do 26 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike povoljno će uticati na cerebrovaskularne bolesnike i osobe sa psihičkim tegobama, pa im se savjetuje opreznost. Od meteoropatskih reakcija mogući su reumatski bolovi i poremećaj sna. Povećana pažnja preporučuje se svim učesnicima u saobraćaju. Sutra će jutro biti hladno, a tokom dana umereno do potpuno oblačno i svežije vreme, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom. Vetar slab i umeren na istoku, povremeno i jak, zapadni i severozapadni, posle podne u slabljenju i skretanju na istočni i severoistočni pravac. Najniža temperatura od 6 do 14, a najviša dnevna do 24 stepena. Trenutna temperatura u Gračanici je 16 stepeni, maksimalna dnevna, kažu meteorolozi, 23 stepena. I to bi bilo sve što smo ovog jutra pripremili za vas. Gledajte nas i sutra. Hvala na pažnji.